Ovde je registrovano udruženje za lokalnu inicijativu i voluntarizam na ovoj adresi. Da, to je od mog devera. A ko ste vi? Ja sam Aleksandar Đorđević, novinar iz Beograda. Ja sam htio s njim malo da popričam o udruženju. Dajte vi samo meni vaš kontakt telefon i on će se vama javiti. Hoćeš ti njih da zoveš ili će oni tebe zvati kad ostaje kontakt? Sve jedno, kaže. Pa na poslu je, kaže, imali su i oni nešto. Ona radi na pekari, delikatesu i kaj im ti trejderi tako ih zovu, kaže, nema sad mnogo da pričam. Ovde je udruženje građana na ovoj adresi. Ja mislim, nisam sigurna. Moj posao je da sačekam majstore za lajsna, iskreno da vam kažem. Preko puta vas, odmah na adresi broj 4, ja prepostavljam vaša komšinica Ružica Hajder, koja je takođe zastupnik Centra za lokalne usluge. I ona je isto dobila 2 puta po 9,8 miliona dinara. Čekajte, jeste vi došli da pričamo o radu udruženja? Ko je Slobodan Čakovan? I on isto ima nevladino udruženje. Koji je isto dobilo sad novac na ovom pomoću. Čekajte, hoćemo da pričamo o... Vi ste dobili za 2 konkursa za projekte prevencije porodičnog nasilja. Dobro, možete nam reći šta je vaša organizacija uradila sa tih skoro 20 miliona dinara? Neću da vam kažem, evo mi, možete slobodno da mi... Da, možete ovako da mi kažete 2-3 rečenice. Izvolite. Znači, vi, Biljana Čakovan, Slobodan Čakovan, Biljanin komšija, vaša rođena sestra, vi ste svi dobili sad novac na ovom konkursu. Jeste. Ja sam pogledala ovaj spisak koji ste nam vi dostavili. Pitala sam koleginice, znači mi ne poznajemo ni jednu od organizacija koje su navele da se bave, da će raditi projekte vezane za nasilje nad ženama. Teško da mi baš ne znamo za organizacije koje se bave ovom delatnošću s obzirom da se toliko dugo i vrlo fokusirano bavimo isključivo ovim. Dobro, ali možete mi reći šta je vaša organizacija uradila u toku ove godine sa 19 miliona dinara dobijenih na konkursu na temu prevencije porodičnog nasilja? Rekla sam vam, dala sam vam mail, možete slobodno da me pitate šta god hoćete na mail, ja ću vam sve detaljne aktivnosti opisati. Ja moram priznati da sam ja vrlo iznenađena veličinom grantova koji su dodeljeni kroz ovaj konkurs. Mogu da kažem, na primjer, za 10 puta manje novca, recimo, mi pružimo podršku negde oko 800 žena. Kako komentarišete da je na samom konkursu ministarstvo ove godine potrošilo 460 miliona dinara? Verujte, ja sam šokirana tom činjenicom. Pa i na konkursu koji je bio u martu mesecu, mi smo videli neke nelogičnosti. Videli smo da su neke organizacije dobile po 7, 8, 9 miliona, a organizacije za koje mi nikada nismo čuli, organizacije koje su osnovane, jedna je od njih bila osnovana pre 10 dana, a mi smo dobili 600.000. Kako vi to komentarišete? Vi ste mene u ponedjeljak, vi ste me zvali u ponedjeljak, ja sam juče bio na putu, jeste mi poslali ta pitanja, jeste. Evo, ja mislim da ćete sutra dobiti odgovor. Sad mogu samo da vam kažem, to je nešto što podleže analizi nakon 12 meseci. Ste čuli za neku od ovih organizacija koji su dobili najveći deo novca? Jesam. Čula sam za Vranje, u Vranju, da organizacija koja postoji, ali ove ovde nisam čula u Beogradu, Surčinu, Jakovu, Zemunu, za te organizacije nisam čula. Samo u Jakovu, selo koje je predgrađe Beograda, postoji 5 udruženja koje su dobile skoro 100 miliona dinara. U Jakovu? U Jakovu. Ne mogu sad, dakle, zaista moram da sednem i da napravimo analizu svega toga. I, na primjer, gro tog novca je otišao za projekte sprečavanja nasilja nad ženama. Ljudi koji se bave preko 30 godina tom tematikom apsolutno nisu čuli za te organizacije, niti su videle bilo kakve merljive rezultate tog projekta koji je već do sada završen. Evo, vidjet ćemo, kažem vam, obećavam, dobit ćete sutra odgovor, pa ćemo da vidimo i da sednem ja s ljudima koji su bili u komisiji i sve to. Izvinite, molim vas, nemate pravo da slikate kuću bez moje dozvole. Ali recite mi, na ovoj adresi je registrovano udruženje građana. Molim vas. I vi ste označeni kao, vi ste zastupnik Balkanska istraživačka mreža. Molim? Balkanska istraživačka mreža. Balkanska istraživačka mreža. Jeste. Ćao. Udruženje građana, gospođo, ali vi ste vlasni...